Da li si bio na odeljenju za lečenje od zavisnosti? Da li si potražio medicinsku pomoć, stručnu pomoć vezano za to? A samo mi odgovori kratko, pa ću ti reći zbog čega te to pitam. Pa znaš kako, ja sam možda i među prvima bio na to odeljenje. Među prvima. Ima ko zna 15, 16, možda 17 godina. Koliko si tamo vremena proveo? Ja sam proveo tamo mesec dana, oni nisu ni znali šta će sa mnom. Daju mi šaku lekova, imao sam otoci, znači organizam mi nije naviko na to bombardovanje. I sve to, ja mislim 28 dana i posle toga te vrati na ulicu i ništa, ništa ne rešavaš. U suštini, znaš šta ću da ti kažem, iskreno ti kažem, na to odelenje si ima samo kad više nemaš da je. Kad uđeš dilerima, neće da ti daju, policija ti za vratom, svi su ti seli, familija te otkači i ti nalaziš načine, ma ja ću da se sadla i opet se ti tu malo središ, familija se primiri i opet ti krećeš i ovo na novo. To ti je samo jedan deo koji mislim da nema nikakvo rešenje. I sad nešto rade, ja to... Šta je to bup? Pa to su ti neki sad to, oni su prvo davali, kako se zove, neka metadonska, ne može ni da go nazovu terapija. Ne možeš ti da daješ lekove čoveku i da... To je metadonsko održavanje. To je, u svetu ga ima i daje se ljudima koji su zavisnici preko 10 godina. Mora da bude registrovani zavisnik preko 10 godina i onda on ode svako jutro, oni mu tamo daju, on to lepo uzme i onda je on ceo dan mira. Ne mora da ubije tvoj auto, ne mora da roditelju da strgne tašnu, ne mora da čini razmeštilo i s tim se slažem. Jer to su neki slučajevi koji su već daleko, ko da kažem, zagazili, mislim da ne može više da se dođe do njihove svesti, jer i sam znam da sam ja u tom procesu lečenja i toga posle 4,5 do 5 meseci osjećao strašne varijacije u ponašanju, plač, smeh, iznenada, u sekunde se to menja. Ja sam mislio da sam gotov i da već sam naš poludeo. U suštini tad su počele da mi rade sive ćelije. Dođe čovjek i kaže, dobro je, sad te kreću da, 6 meseci prošlo. Znači šta mi možda kažemo za ljudi koji su 10 i 15 godina. E, sad oni tamo, ne znam, to si zdravstvo radi, ne znam iz kog razloga daju, ali mi... A šta je to? To ti je zamena za heroin. Taj ibuprofen, ne znam ni kako se zove, to ti je lek, njemu daju svaki dan daju jedan komad. Svaki dan. On to ako ne popije slomi na pola, odmah možda proda za 500 dinara. Komad se sad trenutno proda 1000 dinara. To mu država daje. Znači, da sumiramo tu situaciju, da li sam u pravu kada kažem da neko ko ode da se leči, zavisnik ko ode da se leči na odeljenje, zavisnosti i graničnih stanja neuroze, oni nemaju drugo šta da mu daju, oni nemaju program, oni ga skidaju, skidanje ti je 20 dana, kriza narkomanske 7 do 10 dana koliko god je jaka i sve to prođe, ali šta posle? Posle je praznina i oni te ljude koji su, mislim, strahota, to možda odeš da vidiš samo ujutru kad dolaze tamo da primaju to, da ti vidiš otprilike koji je to spektar ljudi i šta je to, to su mladi ljudi, njima ne treba održavanje, njima ne treba ništa, ali kod kog pitaš ti od njih, on misli da bez toga ne može i samo tako može da preživi i jednostavno i neki od njih kažu da im nije loše, drogiraju se na račun države. E sad, da li smo ja i ti možda malo nemamo te procene dobre ili je to dobro, ali ja mislim da to shvatanje ne valja. Jesi ti meni rekao da oni zapravo uzmu tu terapiju, taj takozvani bup, tačno, kako ga žargonski nazivaju, onda uzmu polovinu, a polovinu prodaju drugom zavisnom. No ne, kad uzmi ceo, traži po jedan i po dva, ko zna tamo koliko njima daju. O tome se radi. Ko zna koliko to... I pitanje je ko kontroliše to. Imaju li on neko ko kontroliše to, da li oni to i piju, da li oni s tim rade, da li ova. Dok je bio taj metadon, hvatali su par njih koji su to prodavali. Oni su odu, oni sa flašicom, neki sip sok. I on mu sipa metadon i on to nosi kući da ima. Kad je praznik, on nosi za kući. Oni to prokuvaju direktno u petku i djavu.
I to je to, šta sok, šta tome, šta i te flašice su prodali, mada mislim da to više nema, nema država više donacije za taj metadon. I sad su ušli s ovaj ti bubovi, ali sad to svuda ima, ne samo ti bubovi, svuda ima, taj sve se to kreće. Sad je zavisi kome, šta i koja droga zanimljiva. Znači, heroin je tu nekako najopasnija, najviše potapa čoveka i najviše ga tera na kriminal i na to. A ja mislim da zdravstvo više treba da pokrene na edukaciju i na te takve stvari, nego na, može da održava, ali te neke koji su već, kako da kažemo, ono, neizlečivi slučaje ili šta. Sve je izlečivo, ali su se verovatno mi prepustili tome. I to je meni žal i to je meni krivo. Drugo, da odete i da pitate, ne znam da li oni imaju neku metodu da vam kažu kako da se vi borite protiv toga. O tome se radi, nemamo stručne ljude, ja sam bio razgovarao, ja sam bio na seminarima gde nisam bio s kim i sa eminentnim stručnjacima. Oni samo znaju ono što pišu u knjigama. I on ne zna, ja sam bio kod čoveka i ima neka lepa priča i film je neki. Pita ga, kaže mi, kako se osjećaš kad uzmeš? Kaže, zamisli najbolji seks što si imao u životu, pomnoži ga sa 1000, nisi ni blizu. To je onaj osjećaj sa početka priče. I samo se to juri. Ceo bit narkomanije osjećaj, ništa drugo. Jug Media.